Uobičajena je praksa da posle prvomajskih praznika ispred filijale Uprave za trezor u Staroj Pazovi bude gužva. Poljoprivrednici čekaju u redu kako bi podneli zahteve za subvencije. Zahtevi se mogu podneti za biljnu proizvodnju u iznosu od 6.000 dinara po hektaru i za gorivo i veštačko đubrivo u iznosu od po 3.000 dinara po hektaru. Iako je red, poljoprivrednici strpljivo čekaju, ali ne predugo. Čekate da podnesete zahtev? Podnesemo zahtev za subvencije. A zašto baš danas? Pa od juče je počelo pa. Jel dugo čekate? Pa ne, jedno pola sata. Šta mislite o organizaciji? Da li je trebalo više na šalteru njih da bude da prima zahteve? Pa mislim da ide brzo, jer pomaže i ova žena koja radi na šalteru i njih troje, tako da neće biti gužva za par dana. Juče je počelo, da se to završi, ima i drugih poslova, da se ne razmišlja o tome. Uz zahtev za gorivo potrebno je podneti fiskalne račune za 60 litara po hektaru, a za veštačko đubrivo fiskalne račune u maksimalnom iznosu od 3.000 dinara po hektaru, s tim što se kilogram obračunava u iznosu od 10 dinara. S obzirom na to da Ministarstvo poljoprivrede i Uprava za agrarna plaćanja nisu odštampali dovoljan broj zahteva, iz uprave mole poljoprivrednike da obrasce skinu sa sajtova Ministarstva ili Uprave za agrarna plaćanja i popune. Zahtevi za biljnu proizvodnju mogu se podneti svakog dana od 8 do 13 časova u filijali Uprave za trezor u Staroj Pazovi do 30. juna, a za gorivo i veštačko đubrivo do 30. novembra. Iz Kancelarije Udruženja poljoprivrednika Stara Pazova, koja se nalazi u zgradi bivšeg zanatskog doma u Staroj Pazovi, poručuju da ukoliko poljoprivrednicima zatreba pomoć oko popunjavanja obrazaca, pomoći će im svaki dan od 8 sati.